Knjiga Čaranje bavi se sudbinom Kosova i Srbije. U njoj se na poetski način razmatra uticaj istorije i politike na društvo i na pojedinca. Najvećim delom knjiga je posvećena sudbini srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, ali i u ostalim sredinama bivše zajedničke države, dok je u delu posvećena i odnosu sveta prema Srbiji. Naime, ta poema je stvarana još dok sam živjela u Prištini, pošto sam ja iz Prištine otišla 1999. godine u oči Vidovdana, onda kad je već bilo nemoguće ostati tamo. I 10. godina pre toga sam započela da pišem nešto što nisam znala kako će izgledati, ali sam imala potrebu da beležim neke bitne situacije koje su se dešavale u gradu, u Prištini i uopšte na Kosovu. Bilo je tu dosta tragičnih momenata koje je vredelo i pesnički zabeležiti. I tako se uobličavala i nastajala knjiga koju ću ja doraditi tek pre 2 godine. To je nekako stajalo, povremeno sam se vraćala tome, dopisivala ponešto, ali konačno pre 2 godine sam ja završila tu poemu i knjiga izašla krajem prošle godine. A promovisana je, nećete verovati, bezmalo na dan proglašenja Kosova, nezavisnosti Kosova. Knjiga Čaranje posebno ispituje uticaj poezije na događaje i njenu moć da protumači savremeni svet. Dva su toka izražena u ovoj knjizi, dokumentarni i poetski. Nek se preseče krvavi obruč, neka se svako okrene sebi, dosta je žetve smrti. Tu ječam tako zlatno klasa, tu sunce jutro miluje brazde, tu kos svetlost slavi oduvek. Čaram da reč zapovedi meru pravednu, neka osvesti zabludele, nek zaustavi nemerljivu glad, da lab izbistri gravljive oči, što prisvojile bi neotuđivo. Knjiga Čaranje ušla je u najuži izbor za nagradu Jefimija i Milice Stojadinović Srpkinja, a njena autorka nagrađena je pesničkom poveljom koja se dodeljuje u Zvečanu. Organizator književnog susreta sa Milicom Jefimijević-Lilić bila je Gradska biblioteka dr. Vićentije Rakić.